Oho, opet smo negde ušli u opasnu zonu. A, nije baš otišlo onako kako smo se nadali, tako da i direktno u bazu ostavi mi Batmana. Pozdrav svima, ja sam Nikola i dobrodošli u moj novi video. Počinjemo druge epizode. Znam da je malo zbunjujuće, ali ne mora to da vas zbunjuje, zato što prva epizoda je, pa bio mi je dosta loš zvuk i uglavnom ću vam samo reći šta sam to radio u prvoj epizodi koja je izbrisana i koja je zapravo druga epizoda, prva epizoda, i ako me razumete. Dobro. U prvoj epizodi, tačnije, bio sam malo vredan pa sam napravio neku bazicu malu, pošto video sam da je ovo jako dobro mesto, jako je ravno što je bitno, tako da to je naša prva baza. Imamo jako bitnu stvar pored baze, a to je, pogodite šta, meduze. Izgledaju bezvredno, mogu te ubiti jako brzo, ali ja sam gladan. Ali nam trebaju da bi smo tejmovali neke dinosauruse. Tako da budite mi dobri, nemojte se mrdati odatle. I ja sam se baš usro, naravno da ću se usrati kad stojim pored meduza koje šiju u struju. Hajmo nešto jesti. I da u prvoj epizodi, ljudi, mi smo pripitomili dva nova dinosaurusa i oba dva sada imaju level up. Jo to jaj! Pošto smo pripitomili našeg dinosaurusa, vreme je da mu damo ime, trebali smo to da ostavimo za drugu epizodu, ali pošto je ovo prva epizoda, ti ćeš se zvati, dakle, pošto pljuješ otrov, kako da mu damo ime? Znam. Ja sam jako kreativna osoba. To je to. Ti se zoveš narkoman. A ti ćeš se zvati... Ti ćeš se zvati... Batman. Zašto se zove on Batman? Zašto se ova ženska zove Batman? Znam, to je muško ime, ona je ženska, nije bitno. Zato što, pogodite, jedina ptica koja ne može da leti, mislim nije jedina, ima još, ali ne može letiti, može samo onako glajdovati kao Batman, zato je ona Batman. Niste ništa videli. Samo ću pokupiti to i pravimo se... Još jedno jaje, pa ti si bre. Dobro, sad si upravo uništila moju pohvalu. Baš pred video moraš da se ukenjaš. Rekli smo to iza videa, to kad ne snima. Mi smo taman level up, taman dok se ovo kraftuje da vidimo šta. Uvek stamina i speed, uvek kad te pojuri T-rex. Mada mogu da ga ubijem jednim udarcem. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Oh my god, nismo ni pola. Imam još jedan. Nismo ni pola pokrili ovo. Gde su vrata? Oh my god, gde su vrata? Aha, znači vrata su ovde. Dobro. Idemo dalje. Sad smo uzeli, ja se nadam da smo uzeli dosta fajbera, jer stvarno mi mnogo treba da napravimo ovo. A još je ovo... Omutavao sam za sekund. E, sada je vreme da pripitomimo novog dinosaurusa. Ne treba nam puno stvari. Trebamo ubiti nekog dodoa. Da, samo da mi ne puca ovaj spir. Sad kad smo ubili... Ne u vodu! Ne u vodu, čoveče! Daj, majke! Majko moja mila! Pa kako, koliko sam ja jak da te odbacim čak do tamo, čoveče? Dođi vama. Ti ćeš mene da udariš. Ti ćeš mene da udariš. Jer ti znaš ko sam ja. Daj mi kožu. Daj mi kožu. Kožu mi daj. Tri. Patetik. Tako si patetik. Evo još jedan. Dođi Dodo. Dođi dođi. Ne. Učinilo ti se. Nisam ja to ništa. Samo ću ti malo priči i puh. Kako nisi mrtav, čoveče? Pa prošao ti spir kroz glavu.
Inače, ovo je family friendly kanal. Ne, nisam ja ovaj opak prema životinjama, samo to je preživljavanje, znate, preživljavanje u šumi, ovaj u obali ili kako već. Moraš da radiš stvari da ne bi bio mrtav kao ova dodo ptica. Dobro, ajmo da vidimo da nađemo nekog parasaurusa. Kažem vam, ljudi, ja ciljem na malo veći level, zato što parasaur je jako patetik sa low level, tako da ćemo ciljati najviše 100 levela. Tačnije, najmanje 100 level daje. To bi mi lepo leglo. Sad kad imam materijal da ga oborim, da mi... Pa gde si ti, druže? Nisam ja ništa mislio. Nisi me video. Juri Dodo tamo pticu, nemoj meni dolazi. Kako se on spavno pored naše baze, ljudi, pogledajte koliko je blizu naše baze. Moramo njega nekako ubiti. Mislim, sad ne možemo sigurno, ali samo da ne dođe do baze. I uništim i ubijem i sve, znate, dinosauruse. Samo idi tamo, idi što dalje tamo. Nemoj meni dolaziti vamo. Ne trebaš mi, trenutno mi ne trebaš. Joj, ljudi, kako je moguće da se tu spavno glupi spinosaur? Glupi spinosaur si, evo ga ovde, dilo. Glupi dilo i sve glupo i ovde imamo. Nemoj da ga napadaš. Nemoj da ga napadaš, možda je dobar level. Nemoj da ga... Level 15, patetik. Patetik. Level 15, šta će meni level 15? Svi mi znamo da ja mogu da pripitomim. Level 16. Ja sam jok! Kako si se sad stvorio tu, bio si tamo? Dajte mi neki parasaur koji je dobar level. Koji si ti level? Ja mislim da je ovo onaj isti parasaur, ljudi. Ja mislim da je ovo onaj isti parasaur. Ima ih dva! Ima ih dva! Mora jedan da bude velik level, mora jedan da bude velik level. Level 40, patetik, 20, patetik, 15, patetik, još se ljubi tamo sa onim ostalima. To mi ne treba. Ja se nadam da taj parasaur može da dailuje neki damage onom spinosaurusu tamo. Sigurno imamo šanse protiv onog spinosaurusa. Sigurno imamo protiv šanse. Pa šta vam je, mi imamo jednog Dodoa. Imamo jednog ovog Dilosaurusa i još ja, pa ja sam siguran da možemo da ubijemo Spinosaurusa u level 1, jednim udarcem. Level 135. Može, dođi vamo, samo nemoj u vodu da mi odeš, molim te. Vrti, tupo! Pa gde si ti? Tebe sam čekao svo vreme. Ne, raptori, samo ne oni, njih mrzim najviše. Jao, oni plivaju brzo, jao, idem ka bazi, jao, ovo neće biti dobro. Beži, što dalje, beži. Kako se raptor stvorio tu? Ne mogu da verujem, ljudi, šta si ti? Jao i ti nisi dobar. Jao, level 50. Dobro, pobegli smo. Oh my god, ode moja bola i ode moj parasaur. Da li je moguće ovo? I kako ste se sad vi stvorili ovde? Jako sam ljut. Verujte mi, mnogo sam ljut. Raptor, njih najviše, najmanje volim. Najmanje njih volim, pogotovo kad nisu na mojoj strani. Inače ih volim ovako drugačije, mislim kao drugare, ako me razumete. Fali mi još malo fajber, moramo da napravimo bar još jednu bolu, zato što smo jednu potrošili zbog onog glupog. Da, je li moguće da si došao ovamo? Ljudi, izgleda da ćemo da pripitomimo raptora. Nije baš otišlo onako kako smo se nadali. Tako da, i direktno u bazu ostavi mi Batmana. Ja ti dozvoljam, ne! Da, ne, vraća se nazad. Imamo problem, ljudi. Imamo veliki problem. Samo da nije veliki level. Nemoj budeš veliki level. Nemoj budeš. Level 35. Patetik, ali dobro je.
Hajde, pani već jednu. Ne u vodu! Glupi. Glupi raptor. To je onaj što me napao ljudi tamo bio. I oterao mi je parasaurusa, glupi dinosaurus. Stani! Stani, ne znaš ko te juri. Tako je, uhvatili smo ga. Aj sad pani majke ti. Pani kad ti kažem, to oborili smo raptora. Daj, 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 hranu, hranu, hranu. I mora da imam neko meso. Ima meso, super. Super. Šta mi još to juri? Ne juri mi nešto. Nije onako kako se ispostavilo ljudi. Nije onako, stvari se menjaju. Nije onako kako se ispostavilo. Stvari se menjaju. Ipak ćemo danas da pripitomimo u ovoj epizodi raptora, a ne parasaurusa. E sad, postoji drugi problem, ljudi. Kako sad da ja sa raptorom dođem do moje baze kad ovde ima one glupe ribe? Baš su glupe ribe. Ja sam mislio da te ribe ne mogu da te ubiju, ali vidite, mogu. Nisu dobre. Agresivne su. Ajde, ustani više, ustani, glupi dinosaurus. Koliko ti još fali? 90. Jaaa! Samo ustani. To, idemo! Šta si ti, female? Super! Super! Malo ti je to health, ali nema veze. Oprostit ću ti. Ništa, onda ti me followuj. Idemo do baze da ti pokažem Batmana i narkomana. I morat ćemo i tebi da damo neko ime. Ajde! Nemoj sad saving. E sad, dolazimo do onog težeg dela. Kako da sa mojim dinosaurusom pređem ovu na bezbedni način? Što bliži meni. Ajde! Ja se nadam da one glupe ribe nisu ovde. One glupe ribe su tačno ovde. One glupe ribe su... Daj glupi dinosaurus, i ti si glup bre, i ribe su glupe, i sve je glupo. Dinosaurus me glupi, ovaj moj. Daj, je moguće, brate. Pripitomili smo raptora, sagradili smo kuću. Raptor se pripitomio mesto parasaurusa, napao nas je, pa smo njega pripitomili. Nadam se da vam se svidalo. Ajde, čao. Nije se dobro završila prva epizoda, je slažeš? Sad si našao da se pokakiš, glupi raptor.